društvo je u stalnom razvoju. Videla se potreba da ljudi komuniciraju međusobno. Formirana je neka mreža i ona je na dobrom putu. Naši ljudi su vredni, predani. Radili smo projekte u okviru rodne ravnopravnosti. Pomagajući socijalno ugrožene u hrani, odeći, obući. Organizovali smo kulturne manifestacije. Da se više probudi svest kod žena i kod mladih. Da se što više uključuju u procesu donošenja odluka. Po pitanju ljudskih prava, edukacije. Da osposobimo ljude da nađu sebi posao. Nevladne organizacije koje imaju iskustvo mogli bi da poboljšaju položaj zajednice ovde na Kosovu.